klečim i dodirujem vodu na onoj fontani koja više nema, na trgu Nikole Pašića preko puta Skupštine. Ja, mali Aco. Što reče jedna mala, dok je bila ćerkica, jednog prijatelja moje majke, on je bio deda, stvari da, njegova unuka. Pa on njoj nešto kaže, blago tebi Ksenija, kaže, ti si mlada, mala, ceo život je ispred tebe. Ona kaže, deda, pa kakvi, kaže, tebi je mnogo bolje, ti si završio sve muke, praktično si pri kraju, a mene tek čeka. Lomovi, muke, tuge, radosti, sve to što nosi život, neobično mala i mudra devojčica. Tako ja kad gledam tu fotografiju, mislim se da li sam tada mogao da pretpostavim i da očekujem šta će me sve snaći u životu, kojim ću putevima ići i kojim ću putem konačno i krenuti i naći se tu gde se nalazim. Da li sam tada, dok sam se igrao automobilčićima i sa društvom u dvorištu u koloniji Ministarstva saobraćaja, koja danas više ne postoji, jer je prokopana i tamo je sada Prokop, željeznička stanica. Stalno sam voleo da budem van kuće i moji su ludeli zbog toga. Nekako sam verovao da tamo negde van kuće, tamo negde bliže, srednje ili daleko, mi je to nešto što mi je potrebno. I vrlo rano sam krenuo da odlazim daleko od kuće. Prvo onaj tamo Hyde Park. Jednom prilikom je stric, kad su tata i mama bili, ne znam nijak gde, na nekom poslu, on je čuvao me i kaže, idi, kaže, Aco, to je bilo moje krštenim Aleksandar, idi, kaže, kupi hleb i mleko i meni, kaže, cigare Moravu bez filtera. I ja krenem i samo kažem, što bi se ja sad vraćao kući? Idem ja lepo na sajam. A možda sam imao, ne znam, 8 godina. Nije mi bilo ceo dan, on je potpuno poludeo. Ostao da čeka, da čuva bratanca, njega nema. Kad sam se vratio, posle ne znam koliko sati, teške sam batine dobio. I uvek tako celog života tražio, sve dalje i dalje išao. I tamo na tim putevima svakojake lomove i kaskade lomatao. I na kraju čak i pomislio i da i nema ništa tamo gde sam krenuo. A ne znam ni gde sam krenuo, ali onaj koji me čekao i koji me je unosio i ulivao u srce tu čežnju za daljinama, on me je čekao i usmeravao da ja imao pojma nisam šta se zapravo to dešava. I konačno on mene nalazi, ne ja njega. Ja sam sve tražio, samo ne njega. A nije imao ko ni da me uputi u ta komunistička Titova vremena. I tako da skratim priču, obretog se ja u mantiji, ni kriv ni dužan. Šta mi bi? A bi mi da sam tada bio najsrećniji čovjek na svetu kad sam obukao tu crninu, tu boju radosti. I tako, prolazile su godine, iskušeništvo, monaštvo, Pensilvanija, Sveta Gora, Dečani, Podmajne, Budva, Ostrog, Isposnica, u tamo nekim planinama na tromeđu Kosova, Srbije i Crne Gore, odnosno Srbadije.
I ni tada nisam mogao tačno da znam šta me čeka, ali pred kraj Ostroga, posle tih 6 godina u Ostrogu, misa je počela intenzivno da mi govori: spremaj se, pakuj se, dosta je bilo, ideš kući u Srbiju. Preko gde idem? Gde u Srbiju? S čim? S kim? Samo, kaže se, ti lepo spremaj i budi spreman kad te ja povedem. I bi tako, jedan brat koji je ovde bio u Vrujcima, pošalje mi fotografije, kaže: Batice, tako me zvao, našao sam ti mesto za tebe. Daj, kaže, telefon sa Viberom da ti pokažem slike. Pokazao meni ovo i tu se zaljubih za do kraja. Dođeh tu konačno sa nekih 1200 evra u džepu, a ovde oni koji su znali kako je bilo je mnogo drugačije nego sada. Bio sam neizmerno, najneizmernije blagodaran Gospodu što mi je ostvario taj san. Jer pretpostavljam da svaki, možda ne svaki, svakako ne svaki smireni, ali ovako nesmireni kao ja monah, mašta da ima svoj manastir i da u tom manastiru ustroji onako kako on misli da je po svetim ocima ugodno Bogu. I eto tih 8 godina, od prvoga dana nisam stao, prvo ja sam, a onda i oni koji su počeli polako da se okupljaju oko mene, nismo stali i ne stajemo još uvek. U to vreme nisam bio rukopoložen u sveštenički čin i nekako je sve šlajfovalo. Nekako, što kažu, nekako nikako baš. A ja sam se bunio u sebi, kažem, pa kako, šta, kakve to veze ima što nisam sveštenik? Ja sam bre monah, iskusan, starac. A jok. I po Božijem blagoslovu i blagoslovu našega dragoga vladike Isihija, pre nekoliko godina, bivam rukopoložen i tada, ne zbog praktičnih stvari što sam eto mogao da pričestim, ispovedim, oslužim liturgiju na prvom mjestu svojoj bratiji, a posle svima ostalima, i to je bitno, ali prosto na nekom transcendentnom metafizičkom planu je sve buknulo, sve procvetalo od kako je liturgija počela ovdje se služi, od kako sam počeo da prinosim beskrvnu žrtvu Gospodu našemu, tvoritelju, stvoritelju neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog. I od tada nema mnogo, 2-3 godine. Sve je krenulo tako divno i kreće, naravno, i iskušenja. Cijela protekla noć je bila u teškim iskušenjima. Uvek to tako biva pred veliku blagodat. Jer u početku je prvo blagodat pa iskušenje, da znaš da je Bog uz tebe, pa kad te zvizne nešto, da si ipak čvrst. A onda kasnije, kad si se koliko toliko utvrdio, onda prvo idu žestoka iskušenja, a onda Gospod daruje. Tako i noćas. Nije bilo spavanja, ali od briga, od zabrinutosti, šta će, kako će. I tako neispavan liturgija i do pola liturgije napetost, briga, a od pola, kada naš dragi otac Saša prizva Duha Svetoga na prinesene darove i kada ih osvetismo, tada zablista radost, gejzi radosti i on je neprestan. Ti mali periodi brige, napetosti su stvarno mali, jer ta radost je neprestano tu i pored toga da okusim Božju ljubav i da mi kane neka suza iz oka koje je moguće, druga najveća radost je da mogu to da podelim sa svima vama. Tako da nadam se da ćemo još dugo na ovom mestu
radovati se i prenositi jedni drugima ljubav Božju. Amen. Amin.